u Fetislamu. Fetislam. Kapija Islama. Najveća izvorna turska tvrđava u regionu. A za mene Stari grad. Stari grad je veliki deo mog života u Kladovu. Ja mislim da je i za samo Kladovo, da nije bilo Starog grada, da nije bilo Fetislama, mislim da ne bi bilo ni Kladova u današnjem obliku. Kakav je. Naviru mi sećanja. Tako da smo kao klinci dolazili ovde da se kupamo. To je sve moje detinjstvo. I drago mi je da vidim da ovo izgleda kao što sad izgleda. A ne kao kad sam zadnji put bio ovde. Kad je to bila onako još jedna od ruševina na obali Dunava. Jedino što je ostalo nepromenjeno, to je Dunav. Evo ovde smo ispred meni najdražeg umetničkog dela. A ovo je bakrorez. Neverovatno koliko detalja ima, neverovatno koliko se toga izdešavalo u ovom kraju. A u sredini svega je Istros ili Danubius ili Dunav. Ova druga po veličini reka u Evropi sadrži u sebi veliki energetski potencijal. Na putu ka moru vode Dunava milionima godina probijale su se kroz karpatske litice. Ovaj sektor koji nosi ime Đerdap svakako je najinteresantniji na Dunavu. Evo nas idemo ka Đerdapskoj klisuri. Le gorge du Danube, što bi rekli Francuzi. Dunav, kraj jednog i početak drugog sveta. Ja mislim da upravo zalazimo u ono što se nekad zvalo Austro-Ugarsko carstvo i napuštamo Tursko carstvo. Ovaj deo Dunava je čuven po tome što ima svoju mikroklimu. Tekija, preko puta Tekije, malo niže Oršova. Dole je bilo čuveno tursko ostrvo Ada Kale, koje je potopljeno kad se gradila hidrocentrala. Kruna napora naših radnih ljudi ostvarena je konačnim završetkom brane. Ostvaren je san da brana zaustavi svojim telom tok Dunava, ukroti ga, a njegovu vodnu snagu pretvori u elektroenergiju i pošalje je u krvotok naše privrede. Tabula Trajana. Trajanovu tablu je postavio imperator Trajan kad je napravio Via Trajana. Via Trajana koja je vodila legije rimske do Pontesa gde su napravili Tranov most da bi osvojili Dakiju. Koliko je energija Dunava značajna za Podunavce? Pa veoma značajna. Evo ja ne živim već 30 godina pored Dunava. Mislim da mi ništa ne puni baterije kao Dunav. To je karakteristično za ove velike reke, znaš. Pošto ljudi koji žive pored Dunava, bili oni iz Beča, bili oni iz Bratislave, Budimpešte, Vukovara, Kladova, Beograda, Novog Sada, Turnu Severina, Galacija, dole ka Crnom moru, povezuje ih to da je njihov Dunav najlepši, da je tu baš Dunav najlepši. To je verovatno zato što je ovo stvarno jedna specijalna reka, specijalna energija. Evo nas u Vratni, ispred Velike kapije ili Prerasta. Ovo je jedno od najmagičnijih mesta u okolini Kladova. I meni posebno drago. Dosta je mistično. Ceo ovaj kraj ima taj misticizam. Jer ljudi ne znaju, kao prvo ne znaju mnogo stvari o ovom kraju. Kao drugo, postoji ta čuvena vlaška magija, koje se ljudi boje.
a boje se iz neznanja. A ovo je po meni neki, hajde da kažemo, jedan od centara te vlaške magije. Hoteli su mi nekako postali kao druga kuća. Ali ovaj hotel na Dunavu mi je kao dom, jer je dom tamo gde je srce, a meni je srce zauvek u Kladovu. Posle 90. tad sam ja postao i tinejdžer i Kladovo mi je postalo pretesno, tako da sam i pošao odavde. Komšo, ovo je čuveni Deka Pananac, moj komšija. Moj, kako se to kaže? Mentor. Mentor. Za rock'n'roll. Mentor za rock'n'roll. Darko je upamćen kao veliki ljubitelj rock'n'rolla. Garderoba. Kožni mantil, karirane pantalone, bradica i tada sam mu dao nadimak profesor Baltazar. Ne znam zašto, ali liči mi na nekog profesora. Pitali su me tamo gde sada živim i po svetu šta mi znači taj som. Ja sam rekao prvenstveno to je deo Dunava koji zauvek nosim sa sobom i onda sam im objasnio da je to ovde kod nas i karakterna osobina. Da je som jedna veoma tvrdoglava i uporna riba, tako da verovatno ima nešto od tog soma i u meni. Ima tu onaj stih Dunav je moje more, a ovo je stvarno za mene moje more.